Naš prvi gost ovog jutra jeste Predrag Antić koji nam dolazi iz Automoto Saveza Srbije. Sad je, ne znam, u nastavku u Vranju. U Vranju. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala, lepo, dobro jutro. Bolje vas našao. Kako ste, nismo se vidjeli odavno? Dobro, radno. Gužve su, kažete nam, u odnosu na prošlu godinu, iz vašeg iskustva, kasnije ćemo pričati šta sve traže ovaj vozači od pomoći od vas ovde, a i možda u Makedoniji. Da li su veće gužve prema Preševu, odnosno prema Makedoniji i Grčkoj, u odnosu na prošlu godinu? Upravo ste, u odnosu na prošlu godinu znatno je veći broj, povećan broj kretanja automobila na našoj teritoriji i veće su gužve u, kažem, odnosu na prošle godine. Veće gužva obično vikendom, petak, subota, nedelja, ta su nenormalne gužve. I ovih dana, radnim danima idu, ali nije toliko, ali u odnosu na prošle godine je dosta poveći saobraćaj. E sad, šta najviše u ovom letnjem periodu, pogotovo u ovom, evo imamo tropski talas, jel? Koju vrstu pomoći traže vozači od vas? Znate kako, mi smo organizacija koja postoji preko 100 godina u Srbiji, to je najveća organizacija kod nas i u svetski priznata u celom svetu i u FIFA organizaciji smo. Znači, kvarovi vozači koje traže pomoć od nas su razne, razumete. Mi smo organizacija koja ima svoje članove i koje nudi njima pogodnosti u slučaju bilo kakve vrste pomoći. Naravno, radimo i za ostale, bez obzira da su naši članovi, ne, i za inostrane klubove, za naše domaće. Znači, razna je, znači nije to, razne vrste pomoći tražu. Od zamene gume, znači nema pravila. Nema pravila, znači mi, naša jedinica, gde sam ja direktor u Vranju, drži jedno veliko područje od džepa, bivšeg džepa, od, kažemo, od motel predajne, to je naša jedinica, pa do graničnog prelaza za Preševo i Makedonije, Grčka, to mi pokrivamo. E, dobro, to su korisni savjeti, možda neki ljudi ne znaju, pa, neki vozači ne znaju za to. Većinom vozači, imam putem sajta se informiše, sad je tehnologija napredovala se, ali nije zgore napomenuti to, znači ima i koji ne znaju, razumete, mi smo tu 24 sata nam radi te vrste usluge, znači vozači su danonično dežurni, 1987 centar u Beogradu, to je naš call centar jedinstveni u Srbiji i Evropi, radi 24 sata, nema, tu nema prestanka. E sad, kada rekao ste, znači i Grčka je, da. Pripada vama. Isto, da. I Makedonija. E sad, desi se tamo nešto, možete sad kažete gde bi oni mogli da se jave? Znate kako, mi... Kada rekao ste pogodnosti? Znači, mi imamo u našoj organizaciji 4 vrsta članskih paketa, to su pomoći na putu. Znači, od 1100, 3000, 4000 i 7500. Znači, samo što ima određeni, svaki paket nosi, ima svoje pogodnosti, ograničenja koje. Mi preporučujemo svim našim građanima, sugrađanim članovima, vozačima koji putuju na stranstvu, da uzmu Super Premija Evropa, to je najjači paket, 7500 košta na godinu dana, važi ne samo za Evropu, nego i za Srbiju i za Evropu, u toku godinu dana. Znači, tu imate, ima mnogo vrste pogodnosti, flyeri će vam posle dati, znači, da kažem ukratko, znači, imate 4 puta u toku godine, besplatno šlepanje, neograničen broj kilometara. To znači, ako ste u Atini, iz Beograda ste, iz Vranja, znači, vozilo vam se dovozi na kućnu adresu ili gde god poželite. Znači, to je stvarno pogodnost koja, da nemate člansku kartu ili nemate tu vrstu, to bi mnogo više koštalo i to je stvara i dodatne nervoze, troškove, probleme. Znači, vi kad ste nas član, kažem vam, bilo gde da ste u Evropi, osim turske, azijske deo, znači sve pokrivamo kompletnu Evropu, znači sigurni ste, član ste naše porodice, okrenite broj 1987, da vam kažem nešto, mi sarađujemo sa svim drugim u zemljama, znači dok mi dođemo, na primjer, na neko odredište u Grčkoj, naši partneri iz Grčke dođu, pobrinu se za našeg člana, za porodicu bilo koje, sklone ga na bezbedno mesto i se očekuju da mi dođu. E sad, sezona je uveliko počela godišnjih odmora, prevenciji radi vaš savjet iz dugogodišnjeg iskustva. Šta treba, šta bi trebalo i kako pripremiti automobil? Da, znači, mi savjetujemo... Šta je to prvo što mora se uraditi? Pa znate kako, prvo mora da se proveri pre polaska na put, znači, mogu da dođu kod nas da provere što se tiče tehničkog dela vozila,
kočilni sistem, svetla i tako dalje. Znači, ja savjetujem, znači, pre nego da provere, da odu kod svog majstora, gde održavaju vozilo, da provere da li je ulje zamenjeno, oko motora da vide se, kod električar obavezno, da odu kod klima uređaja majstora koji radi klimu, da proveri, jer su ogromne vrućine. Znači, bez klime u današnje vreme nisam mislio. Slažem se. Znači, to je moj savjet, da provere vozilo pre nego što krenu na put. I da pitaju jednostavno, mogu kod nas dođi bilo koga, oni svi se ovde znaju po gradu i znaju svoj, svako zna gde održava svoj vozilo. Znači, bez toga na polaska na put nema. I naravno, dođu da, ako žele da se učlane kod nas, da uzme naš vrsta pomoći na putu i da budu bezbrižni, da bezbrižno putuju. Hvala puno na gostovanju. Ništa, hvala vam. I puno uspeha u daljem radu. Hvala. Biće prilike da se vidimo. Naravno, tu smo.